Sutra je Aleksandrin 24. rođendan, tako da danas zajedno sa mnom idete da kupimo neki lep poklon. Ja sam već odlučio šta ću da kupim, to će biti tri mala i jedan veliki poklon. Veliki poklon će da bude gamerski monitor, isti kao i prošle godine, da bi upotpunio njen setup, zato što ona ima dva monitora. Jedan monitor je nov, jedan je star i realno bilo bi super da ima dva ista monitora, da može uživo u gamingu, pošto dosta vremena povodi za kompjuterom svakako, voli igre igrice, tako da hoću da je upotpunim taj doživljaj i da uživa u tome. A što se tiče tri mala poklona, svi koji nas dovoljno dugo pratite, znate da ona obožava anime, da obožava Naruta, da obožava Harry Pottera, da obožava Funko Pop figure, tako da ću od svega kupiti po nešto. Zaboravio sam, kažem samo još jednu stvar. Ako nađem neku super društvenu igru, pošto ono obožava društvene igre, kupit ću i to. Već dolazim na prvu prepreku, ja kola nemam kako da idem sem taksijem, a ne mogu autobusom jer imam dosta stvari da vučem i onda mi se ne isplati. Tako da sad će prođe pola dana dok nađem taksi. Danas mi se nešto posrećilo, taksi stiže za 2 minuta, tako da imat ćemo vremena za sve. I evo me, stigao sam do Big Fashiona, nadam se da ću ovdje naći sve prodavnice koje mi trebaju za poklone. Realno ne mogu se cijem po gradu, velika gužva, mnogo ljudi ima, rade se ulice, ne želim da mi prođe 2 sata samo vožnje po Beogradu, tako da potrudit ću se ovdje kupim sve poklone i idemo kupimo prvi poklon. Prvo što ćemo da kupimo jeste Funko Pop figura. Lijepo ovako, prvi poklon će biti Funko Pop Mystery Box, da dobija 3 Funko Pop figure, a drugi poklon će da bude ovaj Harry Potter, meni izgleda bruka, on obožava Harry Pottera, tako da mislim će se ovo jako svidjeti. 2 poklona su kupljena, evo. Poklon je ovdje, tako da idemo dalje. Jako sam se uplašio da monitor neće biti na stanju, ali ostaje jedan jedini, tako da uzimamo ga i sad ćemo pokažem. Evo, pokloni su kupljeni, monitor, to je to. Evo, sad smo došli da ukrcamo poklone. Evo, ovako izgledaju upakovani pokloni. Ja se stvarno nadam da će se njegov poklon jako svidjeti. I evo, oba poklona smo stavili u ovu poklon kesu. E, kupujemo još ovu društvenu igru i poklon je završen. I evo, spakovali smo društvenu igru. Neka Boom Family. Baš je dobro, pročitao sam opis, tako da mislim će se ovo jako svidjeti, to je to. Evo, napokon smo završili kupovinu, tako da sad zovem taksi, idem kući i ostavim još da upakujem ovaj monitor, da kupim cveće i to je to. Evo ga, poklon spreman, tako da uspjeli smo. Evo. Čekaj sad, koliko sam držala zatvorene oči, da sad ne mogu da ih držim otvore. Dakle, da počne. Prva je ovo prva kesa, pošto to je onako jedno čisto poklonče, zato što znam da vodiš društvene igre, pa sam jedan to uzeo. I to je meni jako to svi, to znači da vodiš i to je za ekipu nešto i možda i pročito sam bio pusti, jedno sam sotio da je baš dobro, tako da je to, to je samo da bi jedna društvena igra, samo da imaš kolekciju društvenih igra. Hvala, a čekaj. Očekivala je skup poklon i onda sad kad je čula da je jeftin, onda je rekao samo hvala, hvala. Uzmi dalje, ovo ti druga kesa. A vidi kako je lijepo kesa, baš mi je krivo da sada. Ne, ne znam, moraš. Docipaj, da vam ocijepaj, ja ću. Nećeš ti da ocijepaš moj poklon, ja ću da te ovaj poklon. Samo da vidim koji je. Funko Pop Mystery Box. Ne znamo šta je unutra. Ti si sviđa? Da! Sve me baš zanima, ovo je baš dobro. Ja znam da ti voliš Harry Pottera, tako da ovo je nešto, ovo je limited edition. To je bio posljednji, to je u prodajnici, samo 100 komada za Srbiju izašlo i kada. Limited edition, 10.000 komada ukupno na cijelom svijetu. Hvala! Buta! Još ja. Rekla si mi, na nešto? Ju, mislila sam da ćeš da klekneš, u sekundi mi je stalo srce. No, voliš se. Čekaj, ja ne znam šta je ovo. Evo ti ja još jedan božem, ok, to malo. Ne moram li da gledam dalje znaš šta je. Znamo znaš. Isto. Jebo. Jebo sam ga baš. Au, brat. Kakvi si ti luda, brat. Hvala. Sad iskupljaj do prošle godine. Hvala. Ali mnogo je lepo. Hvala ti puno. Ne znaš. Hvala. Danas je 28. jul. Sutra, juče mi je bio rođendan, sutra slavim rođendan. Viktor je danas tu sa mnom, ko ne zna, Viktor je moj mlađi brat, on je danas moj kamerman. Danas pripremamo sve, znači idemo u prodavnicu, kupujemo, pravimo meze, pravimo kiflice, pravimo natpise neke, vidjet ćete o čemu se radi. Tako da idete sa nama, pripremamo sve za sutra, a sutra haos, lom, tequila shot. Kod Kineza imam zadatak da kupim par stvari, znači treba kupim svećice, treba kupim konfete i ne znam, sad ću se sjetiti šta mi još treba. Svećice, vatromet, ovdje su nam i konfete. A čekaj, ovo ako pukne mi li ove pare lete ili? Verovatno. Lete pare? Lete, lete, lete pare.
Nešto uzet ćemo ovako, par konfetica. Vodeni baloni, ovo će biti, ova žurka će biti haos, bukvalno. Znači, svi su u takvom hajpu. I ja isto, i baloni isto. I treba će nam kesa jedna. Au, kuće. Više računa nego para. Kinezi su završeni, kupili smo sve što nam treba. Sad smo došli u ideju da kupimo grickalice i meza. Sutra ćemo kupimo piće, pošto ja to ne mogu sve da nosim, tako da hajmo. Iskreno, već kupiš nudu za rođendan. Da, iskreno. Ko ne zna, ja obožavam nudle, bukvalno mi to uradilo. Grisine. To svi jedu iskreno. Vičejo, vi jedete smrljivi čips? Ja ne, ostali da. Ja smatram da je to obavezno za rođendan. Ovaj zeleni. To je. Party pack, kapir, zato što pravimo žurku pa kao party. Rebrasti ili oni? Rebrasti. Ne, brate, klasi. Sran ti bilo. Dalje, idemo meze, kulen, kulen, obična čajna. Stalina, iskreno. Pečenica. Piše, meze za sve trpeze. Iskreno, baš ništa ne sam kupila. Ništa nije kupila. Prazno, ovo. Ne mogu da verujem kako je to rođeno. Ba, isto. Ni sokovi, ništa. Nema ništa, nema. Čemo da kradamo kolicu. Da, da. Naravno. Završili smo sa kupovinom za sad. Potrošili smo oko 8000 i nešto. Super. Za znači, kineze i grickalice. Idemo sada da naručimo roštilj za sutra i da kupim još neke panoje, pošto moram da napravim jednu dobru formu. Treba da naručim roštilj za rođendan sutra, hrani za 26 osoba. Sada pravimo pano na kome će piše da se ulaz naplaćuje. Ali koliko se naplaćuje? Naplaćuje se jedan šot. Šta je šot? Šot je ovako jedna čašica sa alkoholom koja se eksira i onda može da uđeš unutra. Vidjet ćete sada kako izgleda gotovo. I evo ga, ovako izgleda pano na kraju. Meni se jako sviđa. Sviđa mi se i kosa. Što se tiče pripreme, mislim da je to to. Mama će večeras da napravi gibanicu i sutra idu završni i konačni detalji, kupovina pića i proslava rođendana, tako da vidimo se sutra. I hvala mom bratu Viktoru koji me je snimao ceo dan. Zapratite ga na TikToku, Viktor, kako se upisao na TikToku? Snima car spotting, tako da, da... Dobro jutro, danas je 29. jul. Sinoć sam bila na rođendanu, boli me stomak, boli me želudac, sve me boli, osjećam se malaksalo. Ali nema veze, zašto? Zato što ja danas stavim rođendan. Evo nam ga pano pozadi, iza njega su sendviči, pozadi u gepeku su još neke stvari. Sada sa Vukom idem da kupim piće. I to je to, mislim da smo sve ostalo kupili juče, to ste sve videli. I da, imam jednog novog drugara. Ovo je Živorad i Živorad se danas doselio u moja kola i iskreno plašim se da ga pomerim, jer mislim da je Živorad agresivan. E, ali pazi, moraš mnogo paziš na Živorada, brat. Ko je Živorad? Znaš ko je Živorad? Ne. Pogledaj sa desne strane. Gore, desno, ugao. Ojoj. Ne ide Živorada! Ali ubio je Živorada! Misici mu? Ne. Šta je ovo, rekao si? Tu je samo deo hrane i grickalica. Deo hrane? Deo hrane. A ova kutija, šta je to nazvano? To je ono metalno za podgrevanje roštilja. Ovo sladoled? Ne, to su gibanica, proja. I... A mogu da bude tople ili će biti hladne? Biće neozbiljne. Biće neozbiljne. I pizza... Pizza pita. Dođemo jedno. Da možemo vam stane ovako pomoć? Opa! Znači idemo jedna gajba, dve gajbe. Možemo još jedan. Opa, 3. 4. Jednom mangu. 50. Dokupit ćemo ako bude trebalo, nije problem. A kući ćemo vratiti ako je previše. Sam bio pa dosta, brate. Slušaj ti mene ovako. A slušaj. Ovo je slušaj, ne. Ovdje ima i 50.000, kapiraš? Pa, ali... Jel ću morati da pravim računicu koliko mi je koštao rođen do na kraju? Pa oko... Soma, sigurno Soma. Nije, 1054. Koliko? A, dobro, ja sam... Koliko je bilo? 33.000 i... A,
3. Mislim da će biti preko 50, iskreno. E, pa ljudi, evo, stigli smo. Ajde, Aleksandra. Ovo je realno primarno. Šta piše ovdje, samo da se pročitam? Ulaz se naplaćuje jedan shot. Ovo važi za tebe, Nastasija. Ovo ćeš ti prva, ovo ti moraš da... Pije se Jäger. Pije se Jäger, da. Nemojte Jäger, molim vas. Pa ovdje možemo da stavimo to, stavi. Tako. To je to, vrh, to je to. I ovdje će svoje šatko. Ovdje će nema da sede pijeni ljudi da svoju tugu leče. Aj samo kreni. Ovdje ulazimo sad na stvar, dole ima malo da sede ljudi. Ovako, ovdje će da spavaju dva para. Ovdje će da spavaju dva para. Aleksandra. Ovdje je kuhinja. Kuhinja okej, lepa. Staće se, će samo pivo ovdje, hoće. Je mesto, lepo to izgleda. Ali zemlji. E, stavim dole, Remenja. Ćao. Aleksandra. Ja sam. Slavljenica. Ja sam. Sveća rođena Nikola. Aleksandra, drago mi je. Ti si DJ? Pa, jesam, ali neće biti, bit će Laza DJ. Aha. Mi smo došli postupno za zvuči DJ. Sam zvuči sam, sam pruži ruku ili buk? Ili nisi? Bilo bi imalo, ima više ljudi, pa nisam znao. Pa da, ne, sve okej, ja bit ćemo da postavimo. Plan je dva zvučnika ovdje, DJ ovdje u sredini, da postavit će bilo biti glavno dole. Da, samo je zamolio vlasnik da zvučnici mogu od tega okrenuti katalog. Sada meni moje drage drugarice koje neće da se snimaju, kažu da pravimo meze, mogu ruke da vam snim, to nije prolazio. Pravimo meze, to je, kaže pravimo. Ređamo, stavljamo. Da, ovdje će na ovoj terasi da bude, biti DJ. Tu nam je bazen, tu dole će da budu ljudi. Tamo dole ima i izlaz na reku. Evo nam stižu baloni. Malo hrane. Evo, montira se sve. Bruka izgleda majke moje. Stigle su i lopte, bazen je spreman, kupanje počinje uskoro. Baloni su tamo, momak pumpan, sve spremno. Evo sad namješamo ovdje sto za beer pong. Suncem da smo popeli gore. Namislili smo gore, mogu svi da sedmu. Realno bolje suncobran stoji ovdje, pokriva bazen ovdje. Namislili smo svi lepo da sednu. 24, stolica za slikanje direktno. Tako da idemo još da radimo. Završena je dekoracija vezano, to jest baloni za slikanje. Ovo je realno. Šta reći? Fantastično, bukvalno. Kao ono, ne pomeri si kada kamera. Vi ste budem prvi gost. A meni? Ti? Da, naravno. Što slavinca ne pije. Ovo se plaća jedan shot, tako da ovo mora, da bi se ušli... Ajde, ti mi će tebe prvo nas da snimiš samo video ovo da roknemo jednom ovo neks. Živjeli. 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 Sve si rođena. Hvala. Ajde. Pa pijte! Vi nas snimate? Da. Nagrni lepo. Dobre! Zero reaction, to je to. Zero reaction. Moj rođendan je već odavno počeo, ali vidite ko je došao! I kasnije sam mnogo, ali to je zato što sam išao da kupim druge goste. Inače, ne bi kasnije. Inače, ako niste znali, Lalić je moj šofer, on dovozi moj... Privatni, samo privatni. Privatni šofer, prije? Ne, idemo. Srednje škole, mi smo išli zajedno na maturu. Ok, da, jeste.
dobro je bilo. Moraš jače, moraš jače. Još jače. E to, da ja da te vidim. Ne, ne, ja smijem tu haljenu. Ne. Neću. Pa vidiš, dobro, da treba da ga nokautiraš fazon. Daj da probaj, da te nokautiram. Ne, molim te. Kako van, ti se sad iskvari. Ali neće da puknu. Idemo prvo samo ljudi, ajde. Ajde. Trči. Trči. Koga ćemo prvo? Ne znam. Ajde, drži jednog. Neće pukne! Ipa, hvala se na nas borče! Propala bora! Samo glava ili pod. Ne može u stomak, brate, odbija se, pogotovo u ovoj moj. Znaš što ja ličim? Znaš što ličim? Sam okej. Okay. Prašilo. Vid mene tek. Imaš odjeti za razmetno možda čega. Gde? Ko su mi kumovi? A jeste vi znjali da je ovo moj najbolji drugar sa tijem stjoka? Ona se, ona se razbila. Pala sam, okriznula sam se u sobi. Udarila sam u glavu, evo krv, evo ovdje posekotina. Nije to nego ovdje, ali se ok, vidi. Ovdje. I se ona razbila, si se, ajde sam spusti kamar. A ja ko došli ti ti. Zato je lajala ono što. Mnogo me sam volio, lijepo nije, kad žena pije, ali ove noći tako je. Brate, svi blejmo do jaja. I kjer. Evo ga drugi mali kjer. Ima najjače, brate, pogledaj. Na njoj isto, ona je vrh. Top. A to što mi, brate, paćenici i goveda moramo da čistimo i ovaj kjer ovdje, gotov je rođendan, ovo sve mora da se raščisti. Mislim, ne smo kao stavili, bacili u đubre stvari, ali ima još, tako da...